Cesto Vesto! Mlade novo Cesto Vesto! Obijanja vrlo često! Obijanja vrlo često! U njemu su svi ludaci! U njemu su svi ludaci! Popit ćete svi po faci! Popit ćete svi po faci! Se neće ti javiš, a? Marš! Samo mi nejasno kako može se cimaš s njom, brate, Kevin. Se tebe boli kurac to. Ali ovako je pušteno. To nije tvoja stvar, brate, ne seri. Stani! Šta hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, brate? U sranju sam, kapiraš. Zmaraju me mnogo ljudi, razumeš? Ne, dođi vamo! Nego se čuo šta je Kristijan radio. Snimao Stefanu kako mu puši. Kaže, snimao bi pun gas, brate, ali samo je 5 minuta izdržao telefon. Stani, Stefana! Što ti mu slomio nog? Bajmune!